gdje ste ljudi, evo nas ponovo u Merke Games, LP kao što vidite mi smo na serveru i danas ćemo igrati Skyward, ajmo, ostavit ću, to šta, izaći ćemo svoje mape, pošto je mnogo loša, mnogo, ajmo, ušao je to lik reći, ćemo valjda opet, dobro, ova je dobra mapa, ljudi, ovo je prvo Skywara, bit će naravno epizoda, morat će biti NBA, PS i tako to. PS ćemo prvo snimati prijateljske, pa ćemo snimati Ligu šampiona, pa Master Ligu. NBA ćemo snimati malo prijateljske, malo malo ćemo snimati My Career i malo ćemo snimati neku ligu. Ne znam, postavite gledaj komentar sa kime da snimam i ja ću dole izbrojati kime ima najviše komentara i njima ću početi igram. Ajde, glupa makro, glupa makro, sam stigao. Kreni. Metalni oklop, ovo ćemo uzeti. Imamo tri kovčeve imamo, što je ekstra. Opa! To je nam ovaj biser bez kuće, sa njim mogu da se teleportujem. Opa! Joj, nemam čiznice. Aj, pokupimo ovu lubenicu, a to je baš ide sa mačama. Što mi baguje sad ovo lipo? Ajmo, Mundevu ćemo. Mundeva mnogo ide brže sa sjekirom, sam tek provalio. Sam znao, da idem do nekog lika da gubijem, ajmo nešto polje, ne, ništa, dobro, ovaj lik, opa. On je ceo kožno, ima sekiru, ne znam da li ono liga. Viš trojica likova sve, aj moram da gubijem. Gdje si, bate? Ubićete, dobre! Ubio sam ga. Koliko imamo pojena? Imamo 237 pojena, znači ukucite nešto, tako ćete vidjeti koliko imate pojena, ajde da pokupim, opa! To! Valik nije pokupio svaki svog treći čest. Dobre! Imamo jedan ender pro. Ajde prvo ćemo da popijemo napušten napitak lečenja. Njega ćemo da popijemo i da istrošimo ovaj luk i strele, pa idemo. Ničute, prokletniče. Dobre. Opa, evo ga. Opa, pobio sam ga. Opa. Samo dovoljno vremena. Opa, pogodio sam ga. To! Ubio sam ga, bre. Ljudi, ubili smo ga, to je ekstra. Opa, dođi. Ja imam malo srca. Biću te prokletniča. Dođi, sam dođi ovdje. Ko je pobedio? Hajde. Ja, ubio me. Ajmo još jednu partiju, nećemo vremena. Koja mapa? Znam da nije loša mapa, molim te. Dobra, može mapa. Kako se zove? Guizika. Ovaj Ous. Koliko ljudi loše imena izmišljaju to ne. Ovo ima za lik plus 1382. Guizika. Nije kusika da mu guizika. Imamo 4 ovih malih. Imamo luki strelu, to je ekstra. Sad smo komplet obučeni. Ajde idem do nekog lika da ga... Imam veliku ideju. Idem prvo da mu ovo uradim. Ne! A sam sada ispao glup. Da ću imati vremena za još jednu partiju. Sam sada ispao glup, uvijek mi je bio. Nisam neki igrač u ovome, ali... Nemam je džabe 237 koliko je ovo, mapa. Vidim koliko ja snimam.
4 minuta tek za 2 partije, to će biti ekstra. Ajde, gledaj. Možda neka normalna mapa ovdje. Samo da čekam da dvojica likova skoče i to je to. Koliko ovi likovi se čekaju samo? Ajde, skoči neko. Dvojica likova su skočila, sami možemo. Uj, tu da se uzima kit. Dobro je ostravo. Ovo ostravo je malo preliko bio. Ljudi, samo da nešto kažem oko preživljavanja. Preživljavanje sam počeo da snimam, to je bilo 2 minuta nešto, to ne znam zašto je tako bilo. Neka to bude neki kao pokazni video da bude prvo preživljavanje, ali ja sam tu već napravio kuću, podje od drveta od akacije, onda kuća izrađena, imamo neke stvari u čestu, sakupili smo malo metala i tako to, rekao sam, niste čuli, napišite mi to u komentarima šta da pravimo od metala, ne znam koliko tačno imam 7-8 metala, 6 možda, napišite mi samo šta da pravimo od toga. Enchantovana zlatna jabuka, to je ekstra. Gdje sam ga baš tamo utero. Ajmo lik izašao. Onaj lik samo stoji, njega bi trebali da ubijemo. Koliko se lik ne brda, ima lik sigurno neki cheat. Ljudi, imam ja cheat, ali neću igrati, možda ću samo jednu epizodu pokazati samo kako reaguje taj cheat, to znate. Sigurno ko igra Minecraft, to mora da zna. X-ray, ono, i ja sam tu, a ne znam, ne mogu da pokazujem kako se skida, pošto nemam pojma kako se to skida, to je meni brat skinuo, ne znam da skidam to. Ja sam Minecraft skinuo, ali ja sam kupio, brate. Minecraft sam skinuo, ali ostale igrice sam sve kupio. Ali pravi pločice, bože. Ne! Ko me gađa? Idem kod ovog lika našta. Sam, tu nema niko. Ajmo da pojedemo ovu zlatnu jabuku i idemo da se fajtamo ovdje. Samo vidim da mogu da idem. Opa, ovog tamo kod lika. I čekaj da se spremim, nisam se ni obuku još. O bože. Čiznice, da mi drveni mač. Opa! Dobro, ništa mi to ne vredi, jer imam ako padnem s ostrava, to će biti mnogo loše. Ajde da pogodim molite. Ne! Dođi. O, nek ima dijamantski mač, neću ga valjda ubiti. Recite mi sad, da li je ovo realno? Ubio sam lika koji ima dijamantski mač, ja sam imao drveni. Ne, da sada se sakrijem, mogu ovdje. Ljudi, idemo do onog lika da gubijemo sa našim dijamantskim mačićem. Lik ima metalni mač, nećemo valjda ubiti, dobro je. Ajmo idemo dobro da se obučemo, opa. Dobro imam to. Ajmo da se obučemo cijelo metalni, da budemo, opa, ovdje ima dijamanata, ne mogu sad kopam. Joj, ne! Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala vam što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!